Što se tiče rada bolnice u Kraljevu, što se tiče COVID infekcije, praktično smo završili sa hospitalizacijama. Juče smo otpustili poslednjeg bolesnika sa odeljenja. Ukoliko bude malo potrebe za novim hospitalizacijama, dogovor je da se takvi bolesnici primaju u COVID bolnicu u Kruševac, a da infektivno odeljenje posle dezinfekcije pripreme pređe u redovni rad sa ostalim bolesnicima. Što se tiče ostalog dela bolnice, to je već protekle naredne dve nedelje krenuo redovni rad i on se nastavlja dalje, znači onako kako ide i elektivne i hitne i sve ostalo po redovnom programu.